To je upravo taj problem koji mi svakog proleća ili jeseni strepimo, znači kad se desi istovremeno topljenje snega i kišne padavine ili naglo otopljenje, desi nam se zamućenje na izvorištu Krupac i onda deo grada Tijabara ima problema, praksa je pokazala ne sa bakteriološkom neispravnošću, ali jedan od parametara, od njih 15-16 parametara, a to je mutnoća, bude povećan i zbog toga se dobije preporuka da se voda ne pije. Ja se nadam sa ovim ulaganjem 1.600.000 evra da ćemo taj problem razrešiti. Znači sve ono što je do 20 N2 jedinica, a to je najviše izmerena mutnoća od kako meri Zavod za javno zdravlje, ovom tehnologijom i ovom opremom koju ćemo tamo ugraditi, bit ćemo spremni da sve to eliminišemo i da svedemo na do jedne N2 jedinice, što je dozvoljeno pravilnikom o kvalitetu vode. Kada očekujete da posao bude završen? Ako ćemo da čitamo ugovore, 17. mart je kada je po tenderu predviđeno završetak ovog čitavog posla. U građevinarstvu uvek postoji neki, nadam se, kratak period kad je možda dozvoljeno prekoračenje, a možda će biti i brže, otko znam, ali nešto očekujemo, znači do kraja marta da sve ovo bude završeno i da to bude u funkciji. Kažem, moram da ovo kažem sa jednom malom ogradom, to je plan, to je ugovor, da li će biti nekog prekoračenja, vidjet ćemo, tamo je bilo dosta problema sa podzemnim vodama, što je tekako usporilo radove. Mislim da smo najmanje mjesec i po dana izgubili zbog podzemnih voda i onda su bukvalno morali da budu angažovane firme specijalizovane za eliminaciju tih podzemnih voda da bi tamo mogla da se napravi bazen za čistu vodu. To nije iz ove godine, ali ću vas pitati kako funkcioniše. Funkcionisalo je i u ovoj godini monitoring koji je jako značajan i koji nemaju mnogi. To ima veoma mali broj vodovoda u Srbiji. A iskreno rečeno, mi smo stvarno ponosni, to je nešto možda i najbolje ili najnaprednije što smo do sada uradili. Znači, monitoring je možda skraćenica za jedan sistem kontrole i upravljanja. To treba objasniti, da. To znači jedna potpuna kontrola i upravljanje, to znači da 20 sela koje su u našem sistemu možemo da kontrolišemo sa jednog mesta, a možemo da kontrolišemo bukvalno od toga da li je tamo neko prisutan da pokušava da otvori vrata ili otvorio vrata, do toga da se kontroliše protok i rad pumpi, hlorisanje, što je veoma bitno, mutnoća, znači svi bitni parametri mogu sa jednog mesta da se kontrolišu i da vršimo upravljanje, da uključujemo, isključujemo tamo uređaje, pumpe, znači ne samo kontrola, nego i upravljanje čitavim sistemom. To je nešto što mislim da je jako dobro, jer ranije smo bukvalno bili, po tebi ću reći, slepi kada su sela u pitanju, znači nismo znali šta nam se tamo dešava sve dok ne ode neko od majstora, a to je onda dodatni trošak. Znači sada, kažem, možemo sa jednog mesta da kontrolišemo i da upravljamo čitavim našim sistemom.